Što važno da vam kažem, ako se vi žalite na vrućine, ja moram da odmah da pitam kako je njoj. Nevena, pa gde si? Ti si u kolima. Da, čao. Baš sam to pomislila, pošto je jako sparno danas. Ja sam na Novom Beogradu, trenutno imam fotkanje za, ako smijem da kažem, Under Armour, s obzirom da sam njihov ambasador. Tako da smo se, kad smo se dogovarali, ja sam rekao da nema problema, jer to traje par sati, tako da evo, trenutno sam u autu i baš se razmišljam kako li je na planini kad onako udahneš onaj zimski čist vazduh, jer je ovo danas malo onako teško. Da te pitam, svi Beograđani manje više kukaju kad je hladno, jedva čekaju leto, s obzirom na to da si to što jesi, da te beskrajno volimo i poštujemo, dakle, naša Olimpika preko 100 medalja i kad pomisliš na našu najuspješniju skijašicu, je li tebi teško pada leto? Pa znaš kako, s obzirom da sam ja mnogo na planini zaista i u nekim ekstremno hladnim uslovima, ja volim leto, ali zapravo sam naviknuta na ekstreme, ovako ili onako, tako da i kad je jako toplo pronađem negde svoj način, kako će ovaj to, kao i svi mi, ili odem na bazen ili... Prosto u svakom slučaju... Pa šta radiš na moru? Ja sam dosta provodila na glečerim. Sad si bila u Grčkoj. Na moru se sunčam kosti, koje bole malo. Već. Okay. Bila sam u Grčkoj malo, ali nadam se da ću opet otići shodno planu i svemu, da uskladim još jedno letovanje. Jedino što me tu malo guši je gužva, jer znate i sami da ono kad je juli, avgust, svi idu na obalu, tako da volim da se kupam, volim more beskrajno i volim i miris mora i volim leto u suštini. I to je super, ali idemo i pričamo i o nečemu što je beskrajno važno, jer ja kad pomislim na tebe, normalno, kao i cela Srbija, prva stvar koja nam je u glavi jeste to skijanje. I kada si bila naš gost i kada smo imali komunikaciju, ja sam ti rekla jako je dobro što si uzor, uzor si mladima. I onda si mi rekla čekaj, bit će vremena kada ćemo zapravo i pričati o tome. E sad je nekako sazrela i ta ideja i jel to sad znači kad krećemo da pričamo o nekim drugim stvarima, jel ćeš ti da okačiš skije o klin ili šta se dešava, kako ide sa tvoja karijera? Da, da. Pošto se toga tiče, još uvek sam u nekom procesu, s obzirom da je bila prethodna sezona jako teška, sećaš se i da je bila povreda i korona i svašta nešto, ja i dalje malo imam problema s tom nogom, tako da ćemo probati, daćemo sve od sebe, s obzirom ja sam negde želala da sledeću sezonu skijem jer imam svetsko prvenstvo i da to negde bude kraj moje karijere, ali ići ćemo korak po korak. Dobro. Međutim, nevezano za to, ja sam već jedno, dvije posljednje sezone razmišljala o tom projektu i Ski Akademiji za decu, jer prosto vidim da neka ta kvalitetna priča ovdje ne postoji. Tako da, eto, konačno je, kada sam rekla, bit će vremena, evo sad je taj trenutak, ako mogu i to da podelim sa vama. Dakle, Ski Akademija je, što bi se reklo, živa. Krenuli smo... Ovom prilikom bih pozvala sve da zaprate naš, verujem da se imaju Instagram kao i između ostalog ja i ti puno komuniciramo preko Instagrama, meni je to super platforma jer tako imam komunikaciju s mnogim prijateljima širom sveta, tako da imamo naš profil Ski Akademija, tu ćemo objavljivati neke informacije, koncept generalno je taj da ćemo se u ovom trenutku fokusirati najviše na takmičarsko skijanje. Međutim, naravno imamo veliku želju da napravimo i neku priču razmjenog kampa za decu koje žele da se usavrše u skijanju, ali prosto još nisu ili su manji, mlađi ili još nisu na tom nivou da bi želeli da se takmiče. Nevena, gde je od koliko godina? To je ono što nas zanima. Tako. Pa naš najveći fokus biće na decu od 8 do 16 godina. To je neko cicipansko i pionirsko skijanje. Međutim, što se tiče zime i naravno za decu znamo da ima dosta mališana i mi ih u žargonu zovemo minioni koji imaju 6 i 7 godina pa su onako dosta samostalni i sposobni. Spremni smo da napravimo i grupe za njih. Mi smo, evo već sad imamo želju da napravimo prvi letnji kamp, da vodimo decu na glečere, tako da svi mogu da nam pišu i shodno zainteresovanosti i prosto roditelji, sada znamo i da se završava škola, svesni smo toga. Tako da
Eto, tu smo, mogu da nam pišu, imamo i naš mail akademija@nevenaignatovic.com. Tako da sve upite, sve što ih interesuje, mi smo tu. E, ja znam neku decu, čak i moju kojima si ti, moja čerka, mislim, to je to, gledali smo te na olimpijadi, navijeli, Bojana Stefanović, isto tako, tako da je nekako velika baza i dobro je kad su dobri uzori i to je fantastična stvar. I mnogo je dobro to što radiš, tako da bravo za sve. Jedva čekamo ne zimu, ali jedva čekamo da se družimo sa tobom. Prvo da nekako, znaš, razgodimo ovo leto koje smo očekivali, jeste sparno, jesu letnje kiše, ali sve to ide u rok službe, čekao se jun. Moram da te pitam za još jednu stvar. Ovde je svršeni difovac, momak koji je pobedio u Survivoru, tako da Nevena, fizička aktivnost... Joj, stvarno, navijala sam za njega. Hvala. Od početka. Ej, to je to. Znači, fizička kultura i nekako, to je taj red koji donosi i red u glavi. Mnogo ti hvala za ovo uključenje. Stojiš kri puta, jedva čekam da se vidimo i da dođeš ovde u studio, grlimo te puno. I ponosni smo na tebe. Također. Ćao, hvala puno. I ja na vas. Hvala.